Elektronske zdravstvene knjižice koje će zameniti papirne do kraja 2016. godine omogućit će bolji uvid i kontrolu uplate doprinosa za obavezno zdravstveno osiguranje, izjavio je ministar zdravlja Zlatibor Lončar obrazlažući izmene i dopune zakona o zdravstvenom osiguranju u Republičkoj skupštini. Ima više pozitivnih stvari koje će biti u toj kartici, znači to je čipovana kartica gde će biti svi podaci o pacijentu neophodni koji su bitni, podaci će biti maksimalno zaštićeni i na tu karticu će moći da se uveže elektronski recept, znači što će u mnogome pomoći da ovaj sistem funkcioniše, da ne morate da gubite dragoceno vreme na tu birokratiju. I što je dobro, što će sve to što se nalazi na karti biti maksimalno zaštićeno. I imate jednu sigurnost i s druge strane, što ćete u svakom momentu da imate tačne podatke ko uplaćuje doprinose, ko ne uplaćuje i kakvo je stanje. Znači, to je kartica, gledamo na sve načine da ona bude kao što je u evropskim zemljama. Za sve one stvari koje su neophodne da bi funkcionisao sistem, koje su bitne, nalazit će se na toj kartici. Ukupan iznos troškova Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje za zamenu papirnih knjižica i markica iznosi oko 45 miliona dinara, a uvođenjem ove kartice neće biti tih troškova. To će biti i velika ušteda za poslodavce, jer svake godine procedura overe markica košta blizu 400 miliona dinara, istakao je ministar Lončar. Zatekli smo situaciju od pre meseci i po dana, da su probijeni svi rokovi i da su ljudi iz Narodne banke prinuđeni da sprovedu proceduru koja je predviđena zakonom, odnosno da ono što u tom ugovoru stoji da od toga ništa nije urađeno, a da su oni imali troškove vezane za nabavku repromaterijala, nabavku tih kartica, obuku kadra i sve ono što je podrazumevalo, i to je izašlo na nekih, došlo je do nekih 6 miliona evra. I oni su imali sva prava na osnovu tog ugovora, jer ništa nije sprovedeno, a bila su neka 4 aneksa ugovora do tada, da blokiraju račun, odnosno da naprave tužbu Ministarstvu zdravlja i fondu i da skinu taj novac sa računa. Jedino što smo mogli u toj situaciji da sprečimo to i da vidimo šta ono najviše možemo da dobijemo iz tog ugovora kakav je bio i šta smo radili, a to je da smo uspeli da dobijemo 1.200.000 kartica koje će biti besplatne i koje ćemo podeliti najugroženijim, socijalno najugroženijim stanovnicima našim, osiguranicima, da će cena biti ne 5,16 nego 2,96 evra, da ta cena će moći da se menja i da pada u periodu koji predstoji i da će biti rok do 31. decembra 2016. godine da se sve te kartice zamene. Do tada nikakvih posledica neće biti za građane, za osiguranike, niti bilo šta, dok se ne zamene važeće stare knjižice.